bija, kad jāj, to... Cik, cik, cik. Jā. Ali ja ću babi, kaže, pozdrav Raja, evo, nalazim se kod jedne stare žene. Bake, žene, kako hoćete. Ja, ja. Uglavnom se vidi na, u priloženom, iz, kod, mi se poznajemo dugo godina, znači aha. Ja nju poznam dobro, ali ona će sama sebi ono, reći ime i prezime, evo i nebitno to sad. A javljamo se direkt iz Trbovlja, iz našega mjesta, je li tako babi? Tako je, znači pa to, mjesta. A Trbovlje je u Sloveniji, jel tako? I tako babi, jel? Tako. I evo nek baka nama se sama predstavi. Bako, de predstavite se kako se vi ovaj, prezivate, zovete, kako hoćete, nebitno. Tamo sam... A samo moraš malo naglas, ja ću pričati. Tamo sam zvala se Žunić. A ne, ne, kako se sad prezivaš? Duh. Duh, kako? Anđa. Ime? Anđa. Anđa. Ja. A i sad, ovaj, a djevojačko kako se prezivala? Žunić. Kako? Žunić. Žunić. Ja. Pa ja. Pa dobro, sad samo molaš ja. Malo jače da. Žunić, Žunić. Žunić. I babi, da nam reci, ovaj, bogati... Kako se, ovaj, kako, koliko godina ste već ovdje u Trbovlju? Ja, inače, ja znam, mi dugo smo godina, poznajemo se, ovaj, ali eto, ja volio da nam baka kaže koliko godina si... 48, pa sve vamo do, 83 godina ovdje sam. Bako, da nam reci koliko imaš godina? 83. U, bako, Boga mi, dobro si ti, a dobro se držiš? Osam, ne. Pa držim se ja, ja. Ja. Znači, dobro se ti, bako, držiš, samo ja. Eto onaj... Uzmi stolcu, skin to, sam bacu ovdje. Neću, ja ću, ono malo, imaš malo tamo stolcu? Ima, sad i ja. I babi... Uzmi stolcu, ono, i oto i sve otprozor. Ovaj, deti meni, reci, babi, onaj... A kako si ti došla ovam u Sloveniju? Preko ja. Koga? Kako? Kako je to teklo? Kako je to išlo? Bila sam ovdje, došla sinu i onda sam ovdje bila i bio taj Franc. Taj... Kako je bilo čovjek u ime? Franc. Franc. I onda sam bili išli gore kod Milana Zorića. Ona je da bere snaja, snaja da bere u ranu. A koga, koga inače imaš ti ovdje? Sad. Pa ja, koga si imala tada kad si imala došla vamo? Imala sam Zvonku. Zvonku sam imala ovdje. A Zvonku je sin, jel? Mm, Zvonku je sin, ja. Ja. Ja, pa sam ja bila kod njega, pa smo išli od gore brat Kozorića tu u Buraniju. Ona... Pa me vidio taj Slovenec i onda ga Milan Zorči dovo u Oštru Luku. Ja. I u Oštre Luci on je, ne, nemo je Zorić, nudio sve jednu svoju udovicu što su bile dole. I rodbinu i nije i sve ničeo. A, dobro, babi, čekaj, sad ćemo prvo, idemo unazad. Ispod dole, reci, kako si ti u Bosni kad si živjela, koga si imala dole, braću, sestre, koga si imala, jesi imala svoje kuće dole, normalno, jel? Imala sam ja svoje kuće, imala sam svoje kuće, imala sam svoje djecu, Brankicu, Srećka i Zvonko, Zvonko bio vamo i je tako to. Aha. Ja. A, jes, ona, znači čovjeka si, kako se čovjek, je koga su davala jednom ili više puta? Pa ja bila dole, taj je umro, Drago je umro, to je bio onoce, pisao Šipčić. Aha. Ja sam, ja nisam. A ti nisi htjela, jel? Što? Zato što je pio. A pio je? Jel puno pio? Ja šta, krio sam pio. A, znači dođe pijan kući. Ja, a vamo koka ne pije. Aha. A kako je on tebe onda, kako je on tebe, kad si bila cura, kako te prevario? Koliko vremena ste bili skupa, ono, da ste se... Mene je ste ona, moja jetrova,
Stipinica Rana. Onda me rekla da ima u Šimčićima i da je ona rekla za mene, ona je išla u Stari Majdan. Kraj nas. A vi ste baku inače iz kojeg mjesta? Iz Briševa. Briševo. A dolje su Moštra Luka. A, ti si kao djevojačku iz Briševa. A udata si u Oštru Luku. Ja. I dole, jel da nisi normalno nigde ni radila, tu, ono, čovjek je radio, jel čovjek radio? On je radio kao privatno. Privatno, ovako? Aha. I koliko si živjela sa njim dugo? Pa bila sam, eto, 10. Jesi imala sa njim djeci? S njim sam i rodila tu djecu. Koliko i? Dvoje, troje? Troje, onaj, dvoje. Rodila sam i jedno je umrlo, i tako to. Aha. Ja. I on je umro? On je umro... Znači, jedno desetak godina da si bila sa njim? Ja, bila sam, bila. Onaj, znam da je... Kad je on tako pio i onda nije dolazio kući, radio kod tog čovjeka, privatnika, pijan dolazio, onda se tukla ta braća krv. Koja se braća tukla? Pa svoja, da on... A to on što... Svojom braćom. Aha. Ja, tukli se dole i pjevali, pili, pekli prase i tako su oni to radili. Aha. Šta si bila? Kupaklu. Ja sam otišla dole, onda sam, Bože, sačuvaj, kupaklu. Svi bi me vikali, oni kaže, joko te kaže, podgovorio da doćiš vam dole. Da mi reci, babi, onaj, nije dugo trajalo, jel da, da se ti posle udaš za drugog? Za ovog drugog. Ja. Pa, podigla sam djecu, djeca su u školu, iz škole, onaj, mala je, Branka mi je došla od 17 godina. Ja. Sam ja došla, ja. A dobro, ti si, jesi li, jel, taj drugi čovjek, jesi ti posle od njega, i od njega otišla, kako, šta? Nisam, od ovog drugog. Ja? Nisam. I ostala si svoj, Franc? Aha, ja sam mislila da si imala još dole. Joj, brate, inako sam bila u paklu da ne znala kuću. A to sam ja mislila, da. Paki, ko dole paklo, ona mi ne daj ti, Bože. Jesi li babi išli u školu ti? Nisam. Nemaš ni jednog razreda škole? Mm-mm. Aha. Nema. Ja sam kupaklo, ja nisam, meni su bile i ruke i sve svezano, da ne mereš naprijed da se sveta pita. Ne mereš da zbog. Nego samo na me krugu, ne mereš krenuti da ti nešto imao. Ja. A kako? Digla i eto, hvala Bogu da sam ove dvoje ovde. Ona je tamo gleda. Šta ćeš? Za Sloveniju? Ja. Kako si, s čim si došao do zbog? Milan, to hoće ti... došao meni dole, hoće, kaže onaj, da dođe vamo. Neće nikoga, samo tebe i dođe. Da se ti udaš za njega. Bo te je, bo te rekao, tam njega on. Već šta će mi? Inako mi je dosta, opaklu su mi tako. Joj, kad sam, brate, došla istoku i dole. Ali da mi reci, sama došla dozdo s vlakom ili neko s tobom, morao neko s tobom, pošto ti nisi znala? Pa došao Franc. A Franc išao... Pa ja, on išao, pa došao... Pa zato ti pitam, neko je morao, s nekim si morala doći. Franc je bio dole, Franc je radio vam u rudniku, došao. A da mi reci, onaj, kad je Franc došao dole, nisi odmah krenula? Nisam. Franc spavao možda... Nije spavao kod tebe, kod kuće? Bio kod Zorče dole. A ja mislim da nije kod tebe on prespavao. Nema spavaj. Nema, jel'e? Onaj, bio tam na gujdi. Jana ti, mati Božja. Joj, on sude pravo u banju. U če? Gdje je pravo? Gdje je pravo tu? U banji. Slav. A, de? Ja. Banja i pustio u banju i pravo u banji.
Jel bilo kupatilo, WC tu ili, ili ste morali negde van izlaziti? Gdje? Mo banja, balankada. A tamo pravo? Kupa. Pa ja. I kad si ti vidjela tu? Jedna majka, reka, jel se odali im jede. Nisam mogla jesti. Bila sam ko onaj kostom. A da? Bože, sad ću ovo dok ja nisam to. Pa neka stara kredančina. A ja rekao da ja to očistim, on ošao na posao. I vratio se od noćnog radio. I vratio se, legao spavati i dođe jedna ženska. I sjede vani na WC. Što će u WC-u? Pa njegova neka. Dođe, ja ne znam, jedna jedna. pa nije u WC-u sjedila? Sjedila lipo na školjke, išla pišljata i pustila tašku kraj sebe. Nije. Vidim ja nju kroz vrata. Na staklo. I ona gleda u mene, ja čistim onaj kredanec, kak' je, Bože, ti sačuvaj, kada se operemo na suđe, da ja to otkuvam, operem. I ona je tam bila na WC i dođe. I ona mi na vrata pokuca, ja nju otvorim. Počela sam na deret na Franca, da će ga ubiti, da će ono, da će sin, da će ga sin ubiti, njezin. Neke žene i ne znam ni danas koja je bila. Od gdje je Branka, bo on je pa ima bila. Više od 20 godina onda. Pa ja imam. Ona, jer je Branka došla meni. 27 godina, 28. Ona, mislim da te zvali, tražili, nisam. Dobro. Kad jedan put mi tu gor dobilo onaj drugi stan. Čekaj, babi, ti si sve gor bila na Neži. Pa ja. Pa ću sređiti, ja sam bila ispod onda. Pa onda prešla gore. Na drugi spred. Bi reci samo, kad je on rekao kako se preziva, šta si ti pomislila tad? Pa, ja sam mislila da je neki Drakula. A šta si mislila da je? Drakula. Drakula? Pa ja, mi u Bosni, šta će od drugo znati? Pa ti kažeš, eto vidi sad kako ću se ja prezivat. Ja, samo sam mislila kako. Jel da je, otkud tako, prezime? Pa ja. Otko tako, i mi smo bili... Jesu kad te pitali, recimo, kako se ti, bako, prezivaš, ti si rekla kako? Žunić. Ja sam bila Žunić, a oni bio Duh. A on? Duh. Duh. I ti si rekla, sad ću ja biti Duh, jel? A. I dok se vjenčamo. Aha. U Bosnu možete luci. I on je, onaj, sreću se potpisao kao svjedok. I potpisao se još jedan Skoprivni. Ta dva svjedoka i ta matičarka, onako. I dobro, po onaj, kukano. I on ušao u otak. Jesu bili svatovi, babi? Ma kakvi se je bil. ja mislim, babi, da su bili svatovi. Kakvi svatovi, već. A nije bilo veze, je li imala ova harmonika svirala? Ništa, mene treba. A? Kaže. Odemo na hotel, da njih počasti tamo sreću i toga čovjeka. I meni ću mu kupiti, mešću vina da je kupio čašu, vina. Jel ti babi dao prsti? Jes dao prsti? Ja i mami, on njega neće to. Aha. Burma je bila. Ja, Burma, ja. Sam ne mere mi sad na ruku, sve moje prsti deblji. Onaj... Aj, dobro. Kad smo mi tako sjedli tamo, popijemo jednu čašu. Nije pio, on se liječio. Jeste bili sami? Nisu, pa bili ti naši svjedoci. A svjedoci moraju biti, ja. Oni su bili... Ko je bio, znaš, ko je bio s tobom? Pa bio moj sin i bio taj jedan... O, Srijeća bio i ko još? Još jedan Skoprivni. Aha. Nama nam gore. I su mi ličimo kartama i ja. I to ta Dijana jedna nas vjenčala, isto sam ja nadla maloj, u zvonke Dijana. Aha. Ja, ona nas vjenčala. I nije vjenčala. Maru i zvonku. A izvini, babi, a kako u tebe bilo ocu ime? Stipo. A materi? Bosiljka.
Aha, ja sam mislio rekao da nisi ti kojim sinu nadila ime od očeva, ono. Nisam. Stipo je bila ime, a mater Vosiljka. Da mi reci samo, jesu li bili oni živi kad si ti udala? Nisam. Ne? Očić mi živi. Otac je poginuo na Jasenovcu, a majka umrla. Jel prije, prije otac pa onda majka, jel? Otac je poginuo prije, da. Ja. Otac je poginuo za vrijeme rata. A majka je nas odranila, dobro, da sam odala po najmu. Pa, pa ti si imala možda jedno, koliko si imala godina, si dvestak imala? Kad 17 je... godina kad sam došla iz najma. Aha, i bila je živa tad? O da, o da. Ona je moju brankicu uzela i ovako, je... brankica je bila 7 mjeseci. Aha. I ona je nju svoj milovala i umela. Onda Zvonko i Sreća, ja, oni znaju, oni znaju u tebe matija. Znaju, o, samo reci, je li bilo kakvi, da se nabacivali na tebe, da se bacali oko na tebe, kad, si, kad je ovaj umro, Franci? Nisu dolazili. A bili, ne, posle jesu bili neki momci posle, koji su dolazili tebi? Ma, sve oni stari. E, koliko su bili stari, koji ti, jel? Pa, o, tako nekako, bilo je neki izeti, mladi, šteljno. Aha, znači dolazili su ipak da kod tebe ba bili? Ja, da bi ja se udala kod. Aha, i šta su ti rekla njima, jel te pita, bil ti se udala? Pa ja. I šta ti kažeš? Ne bi rekao, koga su zmije klale i gušterova se boje. Ja. Ne. Jesu li Slovenci ovdje ili su domaćeni ili su i sa strane bili? Bio je jedan iz Prijedora što je bio šetao sa Zvonkom mojim ko neki doktor. Neka sprnja. Ja. Onda kad dolazi još jedan... Da mi ja kuvam supu, da se malo razbolio, pa ću da jede sad. Da ja njemu spremam, pa da i on jede, pa i ja mogu sad njim. Aha. Rekao, čisti do sad bio. Našli se, če ti žena? Rekao, Selima, što si ti ostala sama? Neće, rekao da. Nek nema, ništa. Kad je ono. A on dolazi, rekao, kako bi imala, rekao, kakva bi žena bila, ko zvono od krave, da čovjek umre, ne uladio se, nije umre, mušterije se. Rekao, pa jeste vi normalni? Na vrata, jel? Ja, jel sam ja, rekao, luda. Ja. Ja, i ja nije odbijem, ali se bi dobro. Ja. Koliko, babi, imaš unučadi? Ja tebe moram pitati da narod zna. Zna, da gledalci znaju kad budu gledali. Imaš ovdje... Imam dvoje unučari ovdje. Ja. Marinu i Dešu. Ja. Troje, znači unučari, troje. Ti imaš, babi, više unučari, jel? Troje unučari, imam Marina, unučari. Ne, od Marine su ti pravi unučari. Ne. Marina je unuka. Ti imaš unučad od Zvonke? Ona je unučad isto koji bi... A i od Branke imaš Marinu? Samo Marinu ja, imaš? Ja. Marina od Zvonke, ona Mirjana, to je dvoje. I deco troje. A preunaka imam dvije. Ja. To su od Marine. Ja, to su od Marine. Preunake. Ja. Ja. Preunake ti imam. Ti si, babi, ja. Jelde, i jedno praunuče si ti odhranila. Čije? Ti svoje praunuče si jedno odhranila. Ja sam unuku... Desu? Desu sam unuka. To je unuka od sina. Ja, unuka hoću reći. Unuka od sina. Ja. I od Zvonke, isto ta mala Mirjana, isto unuka. I Desa i Marina.
Rinu ja sam odravna unuku. Ja, ja. Ja. Ono, te dvije preunukce, to su od Marine. Je slušala Branka? Nije. Nije slušala? Nije čala, da ono kao malo je nosla. Ono. Šta je radila? Jel dola, jel slušala? Pa nije, ono, znaš, odela je ona... Dođe kasno kući, jel? Ja, kasno dođe. I šta ti, kad ona dođe, šta ti... Gala. Jesi ti glavna na nju? Ja šta? Pa što? Pa zato što kasno dođe, ne znam gdje bude. A jel, ha? Na. I pa šta ti napraviš, ona, kad dođe kući, šta je kažeš? Pa ništa, ona kaže, ja bi išla sa mnom, je. Ona sa jednom Irisom išla, ja sam mislila onak drogirata, nije, fina žena bila. Ali ona s njom išla, ona imala kosu ovako godinu, kosaču. Ali dobro, kad zaprijetila da ne smije više šta ili kako? Jesam. I ali ona kad dođe kasno kući, ti sigurno zagalamiš na nju, je boli šta? Ja, zagalam ja sve. I onda rekla da mi ne dolazi jedan. Dobro, Branka je sada... Ja, Branka meni to... Drugačija? Ja. Ne, te je se baka voli šta ga je odravnila. Pa dobro tu, da. Šta ćeš, voli, meni svi uglavnom sad, što i sam bude ljud. Ja. Budeš ljud, brate, ne ide kako treba, pa budeš ljud, tamo kada je ne znam šta, da je ne, zlatno dijete. Tako je, mora biš biti malo. Ja, mora biti neka stroka. Ja. Ja. Ali dobro je bilo, hvala Bogu da su meni i da su me ostala živa i da ostala, da sam ostala živa i da sam više živ nego moji. Ja. Od moje braće, sestara, majke i oca. Jesu svi prije, pomrli prije, sve, ono... Sve. Brat je skoro umrao, ne skoro, ne, već... Jesi ti baba od svojih sestara najstarija ili si srednja ili si najmlađa? Najmlađa. Ti si najmlađa? Mhm. Ja i onaj brat što je sad, što je umrao. Aha. Nas dvoje su. Ja, ja. Oni su svi stariji. A jedna je bila, kažeš, u Njemačkoj, jel? Ko? A to je Ruža. I od sestra tu? Sestra je sestra. I ona je dugo godina u Njemačkoj živjela, jel? Ili je malo? Malo je ona bila. Ona je išla, pa su on njoj napravili to kao da je ona u Slender. Aha. Ja, ali nije bila ona... A čekaj, ona kao za vrijeme rata otišla tamo? Ma ja, prije malo rata, vošla tamo kod jedne Luci. I ona je bila kod nje i onda tako da je ona ostala tude i oni su kao to da je ona u Slender. I je bila tamo i ona je dobila 400. Maraka tad? 470, ja. Maraka. To je bila ta socijala u Slendera. Ja, i ona je tude bila u toj kući, tude je bio naš taj Zoran iz Boštanice. I ta Luca, ali taj je Stipa umro dolje u Moštanci, a ona je umrla tamo, Luca. Ta što je bila tvoja sestra kod nje? Da. Ja sam bila kod nje i ja mi je čuvala jednu babu i ta baba bila dobra. A joj majku, sada je bila, ona bi čebat ona. A ja nju vozam. Ali kupiš ruže, onaj list sa ružica, što ima kolo kuće. I ona kaže, geld, platit će ti. Ja, ja. Ja odnesim tamo kontejner, ona u kestu, ja u kestu. I ja tamo odnesem 2-3 puta i ona uđe u kuću. I nama sjede tamo zašto, imala kasu. I ona meni geld. Ja. Znači, tata najviše družila, recimo, kad si bila na Gornjem Nežu. Ko je najviše tebi obilazio? Stoje Zorća, Slavica Krnička i tvoja žena. Samo to. Jesi ti, babi, kad išla na more? Nisi išla na more? Nisam tada. Ne, jesi ikad išla na more ti? Jesam. S kim si išla? Sa Brankom.
Aha, išli ste na more, a? Da. Jesi išla i sa Marom, činim se, jesi li? A? S Marom. Ma ko je? Ko je? Ma kaki? Nisi išla s Marom? Jeste vi jednom išli na more? Ja i Mara smo išli u Lendavu. A, vi ste išli u... Ja. Ono, kak se kaže? U banju? Ja. Aha, ja sam mislila da si išla, ali na more si s Brankom išla. Ne, Brankom. I kako je bilo, se kupala? Fino, fino. Bilo dobro. Ja smo Branko živali, pa ja kažem, reko Branka, ja viđaj nešto sad. Sad imaju oni idu i tamo će kad uđu... Jesu bili babi golači, šta? Goli takvi neki golači? Fino. Ili su onako, su, samo u njim... Onako, koji ime? Bikini ime, aj to. Maja, obuču se. Je li bilo i staraca ovako? Ja šta, bilo i ženski, i muški, svakako je bilo, vješ? Jesi ovako, kako, naciljala? Jesu me jednog gledali, ja sam crkla u A što? Ja i Mara, ali volim, bili tamo kad smo. I prođe čovjek kraj nas, ma rekom da je go. Ja, nema ništa na sebi. Kom da je go, nema ništa na sebi. I on ošao tamo i legao, stari čovjek. Ma Branka, a ti, reko Maru, ajme, reko ovdje, a vama, reko da vidim ovaj čovjek gospod, legao. Vi hoćete da vidite da... Da vidim pravo, jel to da jel to tu? Ja. A on imao crvene one gačice. Mi smo popadala svija. I kad ste došli, jeste bili blizu njega? Pa, jesmo. I kad... Došao je jedan, tamo je uperio se priča stan. Ima, ja i Mara to bile i ona jedan se upetljio među nas i ovaj priča stan, priča, rekao, će ti žena? Kaže, tamo neđu. Ma briši! Briši odale. Crkle smo, smije, Mara viče. Kad se čovjek nam, ma briši! Ja, ona jedan viče žvabo, da ja sjedem ovdje da muči plate. Aha, a bila si u vodi, jel? Da, da ja sjedem ga. Njemu na leđa. Pa da ja budem, da on bude konj. Do... I to šta da bude? Konj. Konj. Jo, majko. Ja na njega, pa njega nogu. A ja sam sjela god na njega? Ma nisam, ja ga tola, to nogu. A je li Mara bila tu? Je li Mara bar uzjehala god? A nije. Mara bježi, je. Jo, majko. A on majk viče u... Na leđa. A ja nogu. Šta on kaže, ko znaš? Ništa, no znaš te priču, jebka. Olga. Jesmo se ispijali, majko. Pa, jel, koliko dana ste bili tu? Jel svaki dan ste bili skupa kupali se? Pa, pa ja, kad je to tako, ja, on dođe... I on dođe svaki dan kad vi svaki kupa... Svaki dan, ja. I on, hajde, sjedi, i sjedi. Gdje žena, hoćem go kam da mene nauči ko, onaj, plavati. Aha. Jel ja sjedem, ako kraj zida ima dolje, sjediš u vodu, pa dole. Ja, ja. A ono će da me nauči, kukam plat, vidi da je ne znam. A Mara? Ne znam ni Mara. Mara vidi što oko nego zide. Ja. I ono dođe ispita njega. Onaj, onog jednog čovjeka, što je, ima žen. Kaže, dođite mi, kaže, ja pa ja sam sam. Ja sam se razveo ženi. Ma briš tam jebot. Briš da te ne vidim. A Mara crče smije, maj. Bilo fino, nije bilo slabo, šta? A kako je bilo babi na Neži gore, onaj? Je li bilo gore kakvi problema ovako? Nije? Pa ja sa Rosom sam imala probleme i s kim sam još? Sa Rosom, s Katom. Tako. Ali opet, jel da je opet posvađate se jedno vrijeme, ne govorite, pa da opet progovorite, opet. Opet dobro. Pa, sa kojim se, kad se posvađala, nisi više nikad progovorila? Ima li tih? Nema. Nema. Nema.
kad je Petar. Kad su oni išli pozvali me u miliciju. Što, Petar? Pa, kad su ja na, na ono, njegovu ženu. A što, žena bila ljuta nešto? Gdje sam ja čuvala dijete, pa ona rekla da, da on dolazi, Petar Min, on radi u Ljubljani, a ja čuvala nju, Tatjanu. Aha. I ona ta tamo govorila, ona sovala dolje u Ipozu. I dođe Minova, kaže da je to tako, ja fino, da je nju dočekao. Jesi ja. Ti sama rekla, aj ovdje ja sad sačajnja? Sačajnja. Šta je ona govorila? Ja, ja sam tam bila vani, nisam, ja sam čekala da ona izađe, pođe na posao. A gdje je radila? U Ipozu. Aha. I ja čekam, čekam kada ona izađe jednom. Rekao, šta si ti govorila, Rosa? Kome ti pričaš? Šta si govorila? Rekao, ti ne možeš od mene nešto sa živa. Sigurno budi. Večeraš ćemo sjeti i razgovarati na veće kad se vraćaš. Je rekla tako? Mm. I ona ode... Šta ona kaže? Ona ode... Sluči, jel? I ona onda ništa rekla, ona tako zvala Petra, pa Petra zvao policiju. I dođu on meni, ja kažem njima, rekao. Znaš šta je, kad ja njoj okrenim glavu na roptenicu, onda će ja prestat pričat. Kako kažeš da je vra... glavu? Na, na reptenicu. Ja, na reptenicu, tam na zelena leđa. Rekao, onda ću prestati govoriti. Kaže, okreni ti glavu od njih. Mi smo rekli da ona okreni glavu od vas. I rekao, kad je okrenim glavu na reptenicu, onda će ja prestati. Onda će ja okreniti. Sama, no, odošli mi u trgovini, iće sad ja. I mi pošle tamo, ona ide od toga. Rekao, šta je Roso? Koga, ko mi s tim poslali policiju? Je, valjda, oni. I ja se ukrenim glavu na reptenicu. Pa ću onda se okrenuti ja. Drugi, pa ne. A ja ću tebe tjeri do Ipoza. I rekao, kad ti bacim petardu među ruke. I da skačeš ko ja, reci. Cijeli vas, među noge. Među. I evo, ja njoj, dole, ona je, nisu imala doći, nego da su ali djega da on dođe po nju, Petra. On ide ovdje, ide sa, na Rasema, i Kata je tamo u kuću, ona je dala jednu klagicu ovakvu, evakvu Kata. Ona je, i otvorila škrinila vrata, a ja ću nju izaći da podrži šupe, pa će nju čekat. Uh-huh. Rosu, da ja nju pripletem, ona preko kuste. Uh-huh. Kad ide ta Rasema, i ide ta Rosa, ne znam koja je još išta. I Peter išao preda nju. Idu oni, i ona priča kao za mene da ne smije. Da je zvala Milići, da me, meni Milići ništa ne vrlo. I on priča i recimo se okranu, kaže, jebali mi, ja vidim za vama. Ja odrzo, šta je rosa? I pred dom, pred Katima vratila, a Petar, nemoj Anđu, nemoj rosa, nemoj Anđu, nemoj rosa, nemoj Anđu, nemoj Bog ti dao, nemoj, i opet išlo Milići. Jesu ti okrenula prema nju? Jana. Došla si blizu nje, jel? Po napola je nama na grozno idući. I kod Katnih vrata umot. I ona, on će piš kući i još je opet Miliću. I on je opet uću. Pa ja sam njoga, ja sam neko vam rekla, od mene se riješiti neće. Aha. Neće, ja sam starija i neće ona pričati govnama. Rekao ono, Balavica, rekao za mnom, me nikad niko nije ništa rekao da mu ona reče. Rekao, ja opet ću. I oni su ošli, tam me više nikad. A babi, da se možeš sjeti ovako, kad ti je bilo najteže? Da bi se sjeta, recimo, da ti kažeš, e sad mi je do, već ne mogu više.
Došla mi je... bila u Ostraloc, kad sam djecu ranila. Došla mi je već. Da, meni je bila došla da bi si sam ubio. Ja. Meni je dole, kad sam djecu ranila, meni je bila došla da bi se ubio. Ja, dole je bila teško, brate, dragi, ne mereš ti nikud. Ne mereš kako ko će ovo, ne mereš, ne mereš iz ono, iz onoga Božega, pakla Bože, sad će ovaj ko ono na kuzu. Ne znam šta je to bilo. A jel ti ova sna o Zvonkina Mare, jel ti ona bila najbolja sna? Kada? Ha? Nikad. Nije? A nije ona, znači, na početku, ili se, ili se prodala na početku, ili ono, da je bila, da si mogla sa njom, ili je uvijek od početka, kako je došla? Ona je ono, malo kad je došla, ono, kad je on nju dovolj, ona je dojela neke dvije vreškice, basa i usobi i dansvicovi. I kao će bi ovako, i tamo su ormari, i tamo, gdje sam ja napravila tu svoju kuću. Niti ona reka šta donijela, niti ona šta imala, ne znam ja. I ona tu malo mi pomogla, tu večer je bilo skuplo se naroda. Pa su ona bila pripremila vam u Zvonki, onaj, da nosi neke jastuke, sarmu napravila i pilće dva zaklala i tako to. I to su je napravili tu večer, pa je kukano to bilo proslavlje, tu on nisam znala da ću nju dovesti. A, ali nije, nije rekao da ko, kako harmonika zasvira? Ma, zasvirala gust. Ja. I to da su oni bili, došao taj. Koliko je bio kad je doveo kod tebe do Lugost? Koliko dana je bila? Pa nije ona bila dugo, ona je bila znači 4 dana. Puno. Aha, znači nije puno? Nije, nije. I onda su oni, onda su mi došli svi vamo, ona nije znala. Da kažeš, sad je, sad je po guzici, je li bilo kada babi da, da ono, da, da bi je zadavljala? Bilo, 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 bilo. I kre, jesi krenila kad prema njoj, sad ću te... Nisam, nisam ovdje. Ovdje? Znači, bilo je ono, ako te sad... Ovdje je to bilo. Ne znam, ona skuća. Jel gore ili ovdje u stanu? U tom stanu kod Ibaza. Aha, tamo, aha. I ona je, ne znam šta je, svađala sa, sa Zvonkom, ne znam šta je bila. I šta ona njemu rekla, osovala je nešto rekla protiv mene. Rekao, ako te ja zatresim, a sjela na fotelju, ako te rekao zatresim, a im su ruke protrtele. Samo da je plusim. Ona je izvonko. A me je bila, sve protekćala živa. A bio mene, onaj mali Srećko što je tude. Pa ne znam, oni su bili nje dvojica tude, a taj je bio radio dole u na komunalneće. I bio kod njega gore, tude kod Ipoza. I ona nije mi nešto osovala, sigurno da je ona osovala mene. Kad je on rekao, kaže, he, kaže da si ti moja, da ja tebe sad, ja tebe sad sastavio, ja tebi jezike ispravio. Aha. Rekao to. I ona to mi govorila kako on rekao da bi njoj jezik ispravio. Usta ispravio. Aha, aha. Aha. Ja te kažu usta sad ispravio. Pa ja, a Zvonko nije, a ova jest. Ovo je navuknu. Da si ti moja, sad bi ja te usta ispravio. Ja. I ona je to zapamtila. A gdje mi reci, babi, sada, evo, ako recimo od ti svi ti, koliko imaš sinova i čeri, evo, ono, ko je tebi najviše leži, ko ti je na prvom mjestu? Ne mogu to kazati, kad svi isti. A svi isti. A dobro, ima neko malo, ono, malo da iz... Ne mogu reći kad nisu, svi im pomagaju, svi im to dođu, malo je Zvonko, malo je Škrt, to je znano i nije što nije dolazio. Onaj mali u Bosni pa nije pravo ni nikako, a pa, sve dobro, ali isto voli. Pa dobro, evo.
Ja svije volim, ne mogu. Ja sam mi sad rekla, Branki, podajem para i podajem onaj kupno stvari, pa će ti da, kad ti dođeš vamo. Da, ovdje žao sreće, da nije došao u Sloveniju. Ja, a meni je najteže bilo što on nije došao, kad sam ja nju dala da napravi pašaš. I uplatila mu i sve dala tamo miliciju. On je to uzeo i popio, nije da jebim papir što će. Da se vratimo nazad malo, da mi reci. Kad si ti bila djevojka, evo, kako je to prije nekada bila prijela i to? Jesu bila kod vas prijela i to da se išlo pa bila prijela? Bila prijela, lijepa prijela. Mi su bila jedna kuća. No, Grgna, mi su bila Grgna, tko je opšinca. One, kod njih se, on, nisu te cure davale bile i njih tri, ali će biti četiri. Pa su tude momci i tude se kapalo, to je veliki što danješ i tamo se čija perije, tamo se onda plete, tamo se veze, tamo ti možeš sjeti, onda... A je li to bilo vani, gdje, unutra ili u kući? U kući. Znači, kako je to bilo, je li bilo posebno cure, posebno muški ili su svi skupa nako bili? A muški su bili za stola, a ženski su bili okolo. Je li bilo pjesme i toga? Pjes. Pjevalo se, jel da? Pjevalo se, bila je Runika. Bila, jel? O, da, bio na jedan Marko svirao. I je li to bilo svaku večer ili zakaže kako, kako dakle, to, kako to počinjalo prijela to? Ko? Dođe ti, kako kad, nekad su u subotom večer, nekad u srijedom večer, nekad tako to. Ja. Ja. Ali se uvijek rado, jel ste nekad ovako... Da ste sjedili, da niste ništa radili, samo onako, eto, ono, pjevali, da se to moralo raditi nešto? Uvijek se vezlo se i čijalo se perije. A jesi ti vezla kak šta? Još da, i plela, i vezla, i štrikali mi, ono, vezli, pleli, i tamo su onaj, bile one... A kako se, Peruša se čijala, ona peruša se ustrože, ono, slavarice. Ja. Pa on ne trpaju na korijenju, pa nema šta ni sve. Pa, da mi reći, kako se aškovalo? Kako je kako, ovako... Kako koja ide kuć, on se udruži i ide. Aha. Neko sa nam svoje šargicom, ja. Neko onako i tako. A, znači, bilo je ono... Sjedlo se dokasno, jel? Pa sjedlo se za 11-12 sati. Jel uvijek bilo u jednoj kući prelo ili je to u jednoj, bilo... U jednoj. Non stop je bilo u jednoj kući. U jednoj. Jel u toj kući bila kakva cura? Četiri bila. Četiri bila. I one su sve pozovu. Hajde, dođite kod nas. Pa ja, ti roditelj. Aha. Bila, dobri. I kako momci, recimo, jel momci su bili, jesu tu momci bili iz sela ili su od nekme dolazili momci? Iz sela. Sve iz sela. Bilo veliko selo. Tu dođu, skupaju se, tude se kapaju, kateju, čija se perje, on pirnu, ono sve farcili vare, nebesa, peruša se čijala, on tu natrpaju mi ono štvrdo, neka onaj korijen, sve ustraže, a ti čijaš da nema. A znači bilo kao bilo je neka igra nešto, jel? Onda je bilo kolo. Aha, igralo se. Igralo se fino. Igralo se pravo muzičko kolo. Fino bilo. Mene je bio moj brat. Mato. Bio Ivica, ovo što je umro. Oni su to da ako se vidi da će se on potući kod dječaci, znaš. Pa ja. Oni iskuče kroz prozor, nje nema. Onda kad on prestane se svađe, to on dođu. Kako se bavi pjevalo kod vas? Je li sve u grupi pjevalo se? Na ili pjevalo su svi. Ili, ono, ili jedna krene, pa onda prate i drugi, jel kako? Je li posebno žene pjevala, posebno muški? Počne muškarac jedan, pa onda sastavi. Aha. Možda često je spravilo ovako. Ja. Bilo fino. A onda i kad se radilo po njivama, jel da je? Onda ste i svi skupa idete na njive, radite. Ko... Da. Jedni drugima pomažete. Pa ja. Radilo se po njivama, ja. Šta najviše se radilo po njivama?
Puno se kopali, prekopavali, prutali, sijeli. Oko čega je bilo najviše posla? Kad dođe sezona, šta se najviše radilo da je neko sio? Kukuruza. Šta se žnjali kukuruzi? Šta, kako? Nije, žela se kukuruzi i ona kuša se žela kad se obiru. A recimo, ove, žito i to, ječam i to, kako to se pšenica? Pšenica, zub. Šta je, kako se sa tim radilo? Pa to se žela. I svi žene sa s čime? Srpom. Srpom. Znači ima vas puno cura, žena. To nema, to se žela, Bože dragi, svašta. Pa onda se bila onaj, kako sam rekla, konj, pa je vrhu tu. Aha. Nokolo išao. A šta je vrhu, čega? Šemcu. Šemcu, oni. Kako se to radilo? Snapa, snape poreda što je bio taj. Pa poreda snape i ima na sredini taj stubo i tamo se sviže kunj, veliko dugačko. I onda dalje se to poreda, sve ovako redaš, redaš puno ovako okolo. I onda ti uzmeš i staneš na sredinu i uzmeš toga konja i goniš i on leta okolo. To vrši. Sve. I onda žitom da ti zgrneš onu slamu, on to sve izvrši. I ti slamu učeš, žito pa smetiš. I onda ti to se na ono, kako se kaže, rešeto. To se sjelo, ono, da ono, izađe fino žito. Yeah. Ja. I tako se živlo. O, bilo lijepo. I recimo kad momci idu jeli, u vojsku, isto je pretnja bila, on ispraćaju tu. A bilo ja, da rano neko nema. Ja znam ono jednom Ilijaš je dala komad kruzi. Šta je dala? Komad kruzi. Aha. Nimo ja, ni nisi imala ništa. Ja sam išla u mlin. Ono kad se znajma, pa bila srijeda. Pa mi sam imala tu srijedu za mlijek žito. A to su bile lađe, pa se kupla voda, pa ti gore zastaviš vodu tu, pa onda dolje naspe žito i polako pustiš onu vodu i on meli dolje kolo krči. I on je, on nije mogrta, ram nisi mali, mi svaku veliku kuruzu, znam, mama od Kilna kaže, evo kuruza, ali očer, kuda mama, pa ću onda te omiljaš ili da se ponese. On tamo pošao kraj nas, nosi ono svoj kuferčić. Ja njemu dalim njega metno tamo, onaj kuferčić, onako vruć. Da pojio put. On se vlakom išlo. Jo, jedna majka moja. Oštaču. Ali kad noslo su na robo, fina bila na njima. Se buđu ono. Lijepo. Ja. Bilo lijepo. Ne mogu reći da bilo slabo. Bilo lijepo. Samo što sam više se patio. Ono nisi imao. Bog zna šta, morao žeti, moraš rati, morao se navezati. Ja znam kod jedne Mire Aleksine. Mi smo kupili žito. Onda su ono uzeli te kose, šta ja znam. Kad sam ja u Oštrluc bila, pa su on napravili nešto da kosi to žito. Pa onda pada to žito ovako i ti ideš sere, pa mi kupiš to i vežeš. I bilo se navlačilo, jako se navlačilo i ja sam uzela onaj, kako sam ono kupila, onaj red. Ma nema, to se smračilo, samo što mi je bljusnulo žito po zemlji. Požurte, Boga, da, oni jedin kube i one kubice. I kako sam ja vezala, ja prevežem zmiju. Svezala je preko sredine, je basa njima, on griše, šta je sad, majko, vas jevla kupi. Kaže, pa ti svezala zmiju. Pa šta ja znam, šta je bilo pod žitom. I tamo šta je, oni su odbasali na snop, je kude ošla ta zmija, ne znam, ono su je borali.
Tama mi skubali to žito što su mi pokosli. Ono je bilo ona kiša, a joj, brate. Mi su sam sklonili tamo. Mi su svi bili. A daj mi reci, babi, je li imaš ti, jesu živi još kakvi tvoje one prijateljice ili tvoje dolu, kad odiš u Bosnu, je li ima ikoga više tvojih generacija i toga? Nema sad dole. Da bi ono što, s kim se ti družila, jel taj sad narod pomro? Taj narod pomro i uselio se. I uselio se? Pa ja uselio sam narod, jedna Mirjana bila i taj Ivo, oni su još u Zagreb. Jesu u živi, ne znaš? Jesu. Pozdravi, reci, pozdrav za... Ja, pozdravljam njih svima i kada ona... I onda jedna Tunka, ona je bila sa mnom, mi smo to blago čuvali od jedne Lazince i kuće. Pa su mi išla, skoro su mi išla vidjeti. Oštar Luci. A živa? Jeste. Znači ima, eto... Jedna. Ne, ja. A teško sam je poznala. Premijela se to sve. Pa normalno, ja. Nema. Toliko godina i to, normalno se izmijeni. I sad je više ne bi dolje živa. Ne bi? Nema tog naroda. To je sve redom pomelo. Drage Gajića, Gajići, onaj Ozgo, što su bili. Pa drba mi, reci mi, rodbina tvoja, jel, koga ti imaš od rodbine dole? Jel to sve... Pomrlo ili živo ili to odšlo? Nemam ja to slabo, nemam. Ja sad imam ovdje, imam te matičke i to mi je rodbina. Aha. To, ovo rodbina, to da što je. A nema, pomrlo. Nema. U groblju dole sve poredan, sve sam ovako, bož sad viš. Ja. To je to. Ne bi ja sad to živla. A da mi reći, babi, ti znaš čitat? Ovako malo. Znaš se potpisat? Znam. Čirilica. A kako se naučila to? Pa bi je bukvar onaj. Aha. Mila... A kako si? Opet si morala možda ići dole na tu narednu školu? Bilo. Kod nas u mođe sam se ja rodila, tudi je bilo tečaj. Aha, pa u to. U toj kući. Ja. Pa su tu ljudi, sad kad ti dođeš, ti su učitelji, ti sad ja ću sad u taj čošek i ti iš meni ispitivati tamo. Ja. I tako je taj učitelj bio. I malo te bokvarove, to su bile ćirilice i tada malo sam ja od djece naše naučila. Zato što je bio onaj, oni su bili stariji, bila Ruža. Bio je onaj Jako što je umro. Onaj, ne znam koliko nas je moglo ići, ja nisam, ali me nisu dali. I onako uzme od njih bukvare, tada su naučili tako. I ovako sat, naučila skoliko sati i to? Ma ja, to sam naučila, nisu znala, majka na lad. Mm-hmm. Pa ja, mama na lad, kad puca kozinu. Ona zove na ruče kako rade danjivi. To je koka na 11 sati. Aha. Pa ja. No to je bilo... A sad ne bila dole. A. Sad nema niko. Dole, to sve pomrlo, Bože, sve čuvaj. Je li bilo ova daleko škola? Gdje koji išu u školu? No? A Lišće? Nije. Jedno... Sad vremena u kliče sam ja bila. Aha. Imala ići. Ali zim moraš... Gaz snijeg pred djecom i od 30 kitnu ono sale šume. Ja. Povata dole do zemlje. I onda izvedeš do Domeklin, pa onda od Ozgo ide iz Gajića, iz Marijanovića i tamo. Ima da idu dole u školu. I onda su oni sastavili se tu, sastavili mi i onda ovdje. Mm-hmm. A morala sam ja njih vodi. Je li bio sve makadam, jel da? Jašta. Blato? Blato, jašta. Voda, blato. Išlo se preko livada i išlo? No, sukuj. Sukuj.
kako. Juhu, majko. Sam i opet da nis bio nakon kuno me paklu. Da si babi, mogo. De mi reci, najde sada koga želiš pozdraviti? Eto, imaš čas da pozdraviš redom koga, eto, od početka. To što je Luki. Ma, nabrajaj sve koga želiš pozdraviti. Samo Petru. Petru želim pozdraviti. Koja je ta? To je zašto Luki su onako suceda. Malo... Ja je bila dobra sa mnom. Ovo iz druge pomoći. I sve koga želiš pozdraviti. Je sad Slavka Šimčića i njegovu djecu i tu, kako mu njoj ime, ne znam, i ja spojila su. Ona me više strida. Glavno je Slavka i njecu, tu djecu, njega i ženu. I da bi Ankicu ne bi. Od koga još imaš bližnje koga još? Nema. Sve koga? Sreću pa. Sreću. Sve koga ti je na um da pane sve po, koga želiš? Nema više koga tu do Oštra Luci nema. Ne mora biti Oštra Luka, nebitno. Koga hoćeš pozdraviti? Nema i. Koga bi mogla pozdraviti? Snahe, sinove, čeri. To, Brankicu i ove ovdje mogu dojeli. Pa eto, pozdravi, reci. Brankicu imaju pozdravi, Zvonko ima pozdravi. Marina. Unučari. Preunučari, svi imaju pozdravi. A hoćeš li snavu pozdravi? Ma, hoću, ali... Maru, kako ima? Mara. Reci, Maru, pozdravi za tebe. Ma, za Maru pozdravi, Nevinku. Nevinku. Pozdravljam Inju i njizdo Kantu. Kantu? Šta Kantu? Anto, ja mislim da kaže Kantu. Ja mislim da kaže Kantu, nisam je razumio dobro. Njega je ona i nije se čeka od Nevenke i nije znam dječicu. A koga imaš ovdje u Trbuji za pozdrav? A gdje si najviše želiš sreći? Gdje si najviše sreći i uspjeha? Sreći su vam želio, najviše i najbolje sreće svima, pa i njemu. Pa onda vam čestitam isto, želim, pozdravljam vas, Aliju, Sadiju, onda Ajru, Rasemu. Eto na broj sve koje želiš. Selime nema. Onda koga bi još. Hoćeš Maru? Reci babi, da jesi ovu. Najviše želim sreće i napretka. A ovu Maru? Koja? Dejanovićku. A Maru Dejanovićku, hoću i Gorana i Zorana i... Maloga onoga. Reci sve koji me znaju. Ja, koji me god znaju, svi me pozdravaj. Jesi koga zaboravila? Ne znam. Da jesu si babi zaboravila. Koga? Desimira. Po Desimira sam rekla sam njemu, želim sve najbolje i najljepše. Ja, da uspjeha. Ja, najljepše i sreću mu želim da vam bude... Imao sve. Ja. Nek su svi živi i zdravi. Svi da su živi i zdravi, svi unučadi, preunučadi, sve moje komšije koje mene znaju. E, to je fin. E, tako. I babi Mani, reci čao svima. Čao, vrate, svima, da je koji, gdje god ko ima. E, dobro si tu. Gdje god ko ima. Ako Bog da, vidimo se reci i drugi puta. I drugi puta, bit će dobro. Ja. Ja. Eto. Dejanoviće. Onda kogu gore. Anu, Sofu, Miru. Aha. Ivanu. Jelenu. A? Jelenu, Anđu. Svi u kući im svi je naš kraj. A neću svi živi zdravi. Ja. Ja. A ja ovaj Matić. Matić je Ima li još ko?
Dajni Lajnu i onu njeznu čerku. Miralo. Ja i djecu. Kako se on još misla. Ono Dragicu tamo što ima ono kući, ono čovjeka i ono djecu. Na ribniku. Ne znam. Nek su svi postavili. Ja. Ništa više. Nek bude dobro sve, svima pa i meni. Eto, tako bi dobro. Ja. Završeno. Završeno. Neće.